U Srbiji će danas biti pretežno sunčano i veoma toplo uz početak jakog i dugotrajnog toplotnog talasa, toko koga će od utorka temperature biti od 32 stepena do 37, a od srede do kraja sedmice od 35 do 40 stepeni, saopštio je Republički hidrometrološki zavod. Sredinom dana i posle poodne uz izolovani razvoj oblačnosti moguća je redka pojava kratkotrenih kiše ili pljuskova sa grmljavinom. Doće se slab do da umeren vetar promenljivo u košavskom području jugoistočni posle podne u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura će se kretati od 15 do 23 stepena, a najviša dnevna od 33 do 37 stepeni. U Beogradu će danas biti pretežno sunčano i veoma toplo. Sredinom dana i posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti postoji mala verovatnoća za pojevu kratkotrene kiše ili pljuskova u pojedinim delovima grada. Dovaće slab da umeren vetar jugoistočni, posle podne uz kretanju na severozapadni. Najniža temperatura će se kretati od 20 do 23 stepena, a najviša oko 35 stepeni.